ko poslednji ostane na tornju pobjeđuje. Tako je ljudi, dobrodošli svi u novu epizodu ovog brutalnog serijala kojeg ste podržali na samom početku. Idemo ovoliko lajkova, znači saberite ovo dole u komentarima i toliko želim da vidim lajkova. A ovdje piše lupi sub impe. Halo? Halo? Majmune? Pa konjina o jedna, pa mi igramo skrivača, ja bu dali, halo, ne igramo skrivača danas, neđe. Jes, dobro došlo do ovo video, zapisalo, lajkujte video, tako ako je, ljudi. Voli timpeta. Tako, halo, molim, ne ti nisi normal, nemojte, lajkujte video, lajkujte video. Ej, sad slušaj, halo. Ajde, slušaj. I, impe, ode impe, ne vezi, slušaj, dok je impe u zraku i u letu, eto ga, izašao se iz igre, znači da vam objasnim. Flying not enabled on this server. Pošteno, znači, imamo ovdje dispenser, što spogine opet, impe, što radi? Znači imamo ovdje dispenser i ponovo je cilj da ovaj dobijemo diamond, tačnije da ja dobijem diamond i da onda ovaj onaj koji dobije zapravo diamond impe ovaj bukvalno može da bira koji će toren da uzme. Da li ovaj veći ili ovaj možda ovaj niži, razumiješ? E sad, ajde, ajde ti prvi, ti prvi, ti prvi. Šta sam dobio? Gold, daj molim te diamant. Joj bože, drago, ovo ne volje. Impe, inače ljudi, ovo je totalno random, tako da evo vidite i sami. Molim te, bože, evo ti diamond dobi, gledaj ovo. Al te hoće, dijamant, ja ne mogu da vjerim. A majmune. Dobro. Slušaj, koji ćeš, koji, ti ćeš veći to, dobro, pošteno, pošteno. Impe, halo. Pa, kako ti je gore, kako ti je gore? Evo su, o, fantastično. I odmah blok sam dobio, to Rocky. Eto me, stižim, eto me, e, stižim, vjeruj mi da ću uzeti na kraju ja taj high ground. Evo me opet, impe. Uvijek me hoće blokom. Ja mogu survival ući, ja zaboravio da nisam. A budale, čeka, halo, nemoj to da vidi sad šta ja dobijem. E, impe, halo. Evo ti ovaj Seagrass. Ne, dva. Ja ne mogu da vidi, dva, vidi ovo. E, nether brick sam dobio, to mi je veoma korisno, nema govora. Lajkujte video, lupte subscribe i upalite zvonce, a mi idemo dalje. Impe, stižim. Stižim, buraz, vidi ovo, tri bloka sam već postavio ispod sebe. Ja dobio jaje, zombie villager spawn egg. Ljudi, znači, bukvalno ja ne mogu, sad ću spunovat kad dođem do tebe. U stvari, nećemo spunovat jaja, odmah na početku da kažemo, nema spunovanja jaja. I također, ljudi, pišite dole u komentarima da tipa uvedemo ovako neka još dodatna pravila u ovu igru, a bukvalno možemo, ma bomba. Gledaj ovo impe, ja chestplate dobio, e, iron chestplate, ljudi. A vidimo da imaš i legince, kako izgledaš odavno. E, jo, mlijeko, to je to, bomba. Dobro, mlijeko, realno može da mi po... Impe, trebam hrane, impe. Ja sam mlijeko dobio, nisam da i ti. Dobro, može ovaj stairs. Ja sam mlijeko dobio, znači kofa mlijeka je tu. Ja sam jedan vlog stavio, ljudi, i jo, šta ja dobijem. Ender dragon spawn egg. Jel se sprdaoš ti, bacu to majmune, nemoj slučajno da spawnuješ impe, znači gotovi smo, borat. Vidio ovo splitting template, dobro. Znači vidite i sami, bukvalno na svakih možda, pa šta ja znam, desetak sekundi dobijamo novi item. I dobio sam krevet buraz, tako da ako dočekamo noć, ako dočekamo noć možemo prespavat. Neće biti noć. Dobro, ovom ne treba. Hrana to mi reći. Halo, halo, idemo, idemo, ljud, nadam se da ne vidite ovu murcu što mi leti iznad glavi. Uuu, bomba, impe. 1, 2, 3, 4, opo, opo, opo! E, to sam ja dobio, ali što sam, ajmo, to je koristio, možda s tebom čuvati. Ništa, pa ja ću dobit crafting table, impe. Ma neće. Ma 100% ću dobit. Totem, to mi reci. Šta si dobio, šta si, totem? Totem. Lažiš, a uu, ljudi, on je sad u velikoj prednosti. Kako te ne znači? Lof netherite-a, brate. Joj, brate moj, gledaj, evo, idem ja ljudi na ovu stranu. 9 komada netherite-a, sove, evo, znaš šta meni treba, evo ga još jedan crafting table. I ja, ali sam se ja zezno, ne veze ljudi, šute, nek malo ovdje sebe. Vidje ovo što ne, vidje ovo, hop. Šta je? Stani, e, to mi treba, gledaj, gledaj šta ću sad da napravim. Ovo, ti imaš crafting table, šta ćeš da napraviš, šta imaš, koji iteme? Jaaa, koji je stvar? Pa ja ne mogu napraviti od netherite ingota. Šta si tio, šta si tio, ja još neću da pravim ovo čudo, znači idemo gore. Ljudi, nadam se da ću ponovo dobiti drvo, bitno je sam da ga stignim po visi, pa impe, opa, gdje si ti u mene na tvojoj visi, na to, shield impe, shield, opa, opa, Rocky, pa ljudi, znači sve, mat, pa ova igrica je na mojoj strani, to je to, vidiš da je nekad možda bolje biti na ovom manjem tornju, brad, znači dobijaš malo bolje stvari, sam da vidim, aha, ne, ovo je terakota, učinilo mi se da nije ono drvo, impe,
Buraz, Dobim. Ja sam tebe rekao da ću ja preuzeti ovdje high ground. Aj vidimo se. Neći, ništa se ne skira. Dobro, dobro. Samo polako vidi šta ja dobijem. Music disk, music šta disk. Šta sam ja dobio, šta dobio? Šta je to bilo? To glava od videra, jel? Aha. Dobar, ja, dobar, joj Buraz, ej, slušaj, da mi je dobio, znači jedno pet stekova, šta su to dobio im, halo, ovo ne valja ljudima, i on je krenuo prema meni, počeo je da dobija blokove, vidite i sami. Ja blokove malo i čuvo. Dobro, i čuvo si malo, pa aha, zvao zato je, pa eto, pa šta onda, samo kukaš, ništa ne dobijaš, razumiješ? E, pa malo se zezam, samo polako, samo polako, vidit ćeš ti ko se zeza, znači sviđam se ovo ljudi što je ovako malo usporenija igra. Opa, evo ga i ja sam gledaj dobio, što se dobio, drva ne valja. I da mi je samo kofu vode i dobu raz. Dobro, ovo ćemo da iskoristimo ljudi moji, znači ovaj gate može da pomogne, bukvalno. Ovaj, mogu ovdje da stanem, evo možda čak, ništa, ajmo odmah gore, moram da pušam, da uzmem high ground. Dobro, vidi ovo šta ja vidi dobijem. Hopper dobi. Impe, trebam hrani bura, znači već mi jedan batačić vali. Ti ne, ja bih rekao, a? Nisam, ti si iznad mene. Eh, sad jao. Možda i ja sam. Šta je, ovo je samo, znači, plank, dobro. A ja ću ovo da postavim, jedan, postav... dva, tri. Oh, majmune, jedan majmunski. Jao, jel moguće ovo, buraz? Beacon si dobio. Aha. Juj, znam si dobio još diamond fazon aktiviraš. Šta ću ja regeneration ovdje? Halo, ne možeš. Imam ja netherite ingot, brate. Imaš, majke. Aaaa. Jej, vrati. Ali ne znam da li da ga stavim, možda kad dobijem nešto drugo. Vidi ovo, ja boot dobijem. Ej, ostavit ću boot. Možda ono čak, bukvalno mi boot pomogne u nekoj situaciji. Mada šta će meni pomoć? Lažiš. Vidi ovo, ja dobio blok vune. Buraz, imaš veći high ground, ja sad ne znam šta da radim. I evo ja, beacon dobio MP. To meni. Ali ne mogu ja bukvalno ništa ljudi. Znači možda sad kad bi dobio iron ili tako nešto. Šta je ovo, impe? Halo, Minecraft with command block. Halo. Aha, dobro, nekako. Znam ste ovo, ali dobro, nećemo ovo postaviti. Baci ovo. U stvari ne mogu, ja mislim u survivalu pogod. Ču mene pogod postaviti. Ajde, ovo ćemo ovako, dobro. Znači, idemo dalje. Ja sad idem ljudi na ovu vamo stranu, ako me razumijete. Znači, samo sekund. Dođi. Ovo ne valja, ovo stvarno ne valja. Znači nikako ne valja buraz, ajmo gore. Dobro, koliko imaš blokova, budi iskren, koliko imaš blokova buraz? A imam 5-6 komada. Šta 5-6 komada, lažiš? Jel sprdaš, jel? Buraz, ja, oj dobro, ovo je super. Ovo ćemo da ostavimo, znači ja već... Kako se lijepo približavam prema tebi. Dobro, dobro, sam polako. Sam polako, što neću dobiti ljudi moj, vex spawnek, ništa bacamo ovo. Znači ovo ću da pojedem ljudi, ovo ono. Impe, evo ti hvataj ovo. Još malo se možemo dodavati buraz. Još malo, još malo. Da, da, još samo malo. Purple concrete powder. Ti si već iznad mene, majmune jedan. Dobro, ti si već iznad mene. I što onda ćemo, ovako ćemo. Dobro, što si dobio, šta je? Basalt, basalt dobijem. Basalt, dobro. Dobro. Iskreno, pazi. Jeooo, strelca! I ja sam strijel dobio. Lažiš? I ja isto. Pa kako smo, brate, i prošli put smo dobili isto vrijeme. Ja ne mogu da vjerujem, brate, koja slučajnost. Znači, ljudi, vidite i sam da random iteme dobijamo i baš mora da ono bude slučajnost da dobijete iste iteme. Vidi, raft sam dobio. Ovo je dobro. Au, to ne valja. Op, dobro. E, sad smo otprilike na istoj visini. E, sad sam ja malo višlji. Ne valja. Vidiš ti, brate, dobijaš stairs, dobijaš slebove, znači. Evo ja sam dobio isto. Znači, jao, voda. Evo, voda. Ajmo, ajmo, ajmo ljudi moji ovako odma. Vodu si dobio, jel? Lažiš? Aha. Dobar. Da vidimo. Oj, našta ovo naša liči, Impe. Pogledaj ti, Buraz. Gledaj, gledaj što smo napravili. Pogledaj ti. Ej, inače, ne znam, ovaj, mislim cilje. Šta je bilo, Impe? Šta radiš? Koliko sam iznad tebe. Buraz, ja ne mogu da vjerujem. Kad si ti prije dobio toliko blokova? Gate, ne mogu da stavim. Možeš postaviti sa strane. Ja još jedan krevet dobio ljudi. Možda čak da ovu srušimo i tu krevet da postavimo. Kako. Pa mogu ja i hopper staviti, brate, vidio. Onda ćemo uzeti, ovdje ćemo isto tako postaviti krevet, jel mogu? Mogu, super. Guardiana ćemo baciti, jeo, dobio sam head. Oj, buraz, koliko si ti visoko, ja ne mogu da vjerujem. Znači, ljudi, ja dok ne dobijem high ground, ja ću morat ovako malo bježat od njega. Ovo je dobro, ovo je dobro. Ajde, postavi. Bomba, moram bježat. Ajmo opet. Vidimo. Ovamo. Sam ti pola, pa sam ti glupiraj, pašćeš ti buraz. To. Znači bitno je ljudi moji. Joj, ako dobijem. Šta je? Da li ti realan buraz, halo? Prestani majmune, na kojoj si visin trenutno? Joj, da ti kažem, 163. Au, pa znači u 100 blokova možeš ići gore.
Jel sad 100 blokova? Ne, vidi ovo, i ja Impe dobijem command blok, a ne mogu ga postaviti pošto sam u survivalu. Znači sam polak, uj buraz, ti sad u problem. Jesam mu to veliko. Ti sad u problem. Nemam sleba, fali mi to, sleb. To. Čekaj sleb, čekaj sleb, mogu li ja ovu postaviti kako ljudi dole? Ne mogu. Oj, sad. I ja sam debil. Ja sam kretin, baci mač slučajno ljudi. Ja ne mogu da vjerujem, pa eto, vidi ovo, i ovo je drvo ljudi, mogu sam iskoristiti, ali ne vezi. U stvari mogu još uvijek, čekaj. Jel ovo drvo ljudi, ja snadam da jest. Tu. Ne mogu ovako. Uuuu, šta sam dobio, vidi ovo, što ne? Šta si dobio? De rec, vidi ovo šta ja radim, de rec, molim te. Ne smijem. De. Auuu, de rec, de sad interesuju ljudi. Šta je to? Jel to bow, crossbow, šta je to? Nije. Šta je? Nešto zanimljivo, jako zanimljivo. De rec. Lava. Lavu si dobio, Boraz, jesi ti realan čovjek? Auuu, Impe, ja dobio cake. Dobio sam cake, evo ga drt. Oj, to mi reci, to mi kaži. Ajmo dalje. Joj ljudi, pasite sad ovo, uzmimo high ground. Zeznuo sam. Ovako, ja sam se debelo zeznuo što sam bacio mač. Potion of swiftness sam dobio, Impe. Znači dobijem brzinu. Oj, ali neće to ljudi koristiti, ja sam i ovako prebrzo, ja ću pas to, ti se tu zbunio. Znači ja sad moram, molim te, neki mač da dobijem, molim te, sad već mogu ljudi opet prema njemu krenuti. Jao, koliko stivi, ti se sam zaglavio, tu sam ja, bukvalno. Vidim, ne mogu da stavim. Bukvalno sam tu, evo ga jedem kejk. Ne možeš, moraš se ili vratiti ili nešto napraviti ili uraditi, da. Ajde, molim te, daj mi nešto dobro. Tada uradim, šta da. Čim da te ja udarim, buraz, jesam međer što baci mat. Vidi ovo, diamond lopatu sam dobio. To, daj mi sad stairs. Gledaj sad igrica kako me počinje slušat. Stairs, idemo, ajde. Ujaj, ali me je poslušao. Jao, šta da radim ovdje? To, buraz. To nosi kiriki. Nikako nema, ja šta da radim, braću. Nosi kiriki, ja samo lagano ljudi. Znači, samo lagano, vjerujte. Evo, gledajte, ovo je bomba, evo ga stairs. Trebao bi mi neki slab, iskreno. Da, trebao bi ti stairs. Opa, evo ga još armora. Daj mi, molim te, sjekiru. Daj mi sjekiru kad sam mač bacio. Halo. Dobro, staklo. Ali ne znam sad gdje da se vratim, aha, mogu ovdje, sad ću ja. Sam polako, oj, to. To je to, bomba, idemo mi još gore. Mada on sad ima, ljudi moji, blokova. On sad ima blokova. I jao, šta ja dobijem, brate moj. Šta sam ja dobio, Impi? Vrata ja dobijem. Pa hoćeš. A daj, au, majmune jedan. Au, tu smo, ljudi, baš smo se približili, znači gledajte odakle smo dole krenuli. Bukvalno da je dobro, nije dobro. Da li ja sad ovdje mogu ovako da napravim, sad ću probat nešto. Da me sprdaš ti šta ja dobijem. Hop. Dobro. Molim te sad da ne padnem. Jao, to mi rec, bacam ovo, stavljam ovo, jao, gledaj mi armora. Uuu, brat, ja sam u problemu, ja sam u problemu, brat. Impe! Čekaj, šta je ovo, kako ne mogu? Impe! Daj, nemoj lagat, brat. Sprdaš se ti sa mnom. Nije to. Daj, buraz, ovo je do... Ovo je problem neki do servera, ovo si ti namjestio. Ne, brate, to se ne može. Daj, nemoj se sprdat, molim te, buraz. Da li je ovo realno? Da, armora, vidi armora, što ne. Da, ja ne mogu da vjerujem, gledaj ovaj full iron leak. Čuj iron, da se bogom iron, pa ti si diamond. Pa ja nemam, Impe, ja sam bacio jedino sredstvo s kojim te mogu udariti. To mi kaži. Ljudi moji, dobro, ništa, idemo sad opet ovamo, moramo ovako. Bukvalno dok ne dobijem neke bolje stvari, moram bježat, brat. Znači imao sam high ground, ali ljudi, nedovoljno opet blokova dobijem. Candle ima. Daj mi, halo, šta imaš? Ali ne mogu postaviti candle. Gledaj ti sad, ali tebe hoće blokovi, jel moguće to rok? Vidj, stik ja da mijem. Pa nemoj mi stikove, dobro, možda će mi zatrebati, ostavit ćemo stik, nije pobacat. Daj mi neki blokić, molim te. Uuu, ti sad mogu hrijeti, jel da prema meni? Imaš ti vode? Imam. I vode imaš? Ne, nisam to htio. Ja ne mogu da vjerujem, ček i vodu ima ljudi, sve ima, gledajte ovo, braćo! Braćo, tek sad će postat napito. Uuu, šta sam dobio? Dobro, slep ćemo iskorist, bukvalno da još malo pobjegnemo. Ja se moram upast tebe, više ići šta. To. Znači ovo ćemo da uništimo. Znam zbog čega, ljudi moji. Ništa si ti ne skiraj, vidit ćemo. Dođi. Šut. Sad ovo isto mogu postati. Uuu, brate, pa ti nis norma. Pa daj, bježi majmune jedan. Pa nemam te štim udar. Ljudi. Bježi vamo.
Ajde, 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 molim te. Molim te, vidi. Šulker, Šulker! Gledaj ovo, gledaj ovo, Bora. Šulker me može ubiti, tako da to nećemo. Gledaj ovo šta ja dobijem, imp. Molim, šta se dobijem? A Boraz, ja ovo ne, vidi ovo ja manj. Se polako približavam, pazi se. Ti se približavaš, znači ja sam u problemu. Veš one, vidi ovo, jesi spreman? Ne smijem. Ajde, ajde. Ne smijem još. Sam da se malo... Ne imam ja blokova, Boraz, ja definitivno tebi ne mogu ovništa. Pa kako, tebi ne treba više majmune. Pa, evo. Ti si uzdao dovoljan high ground. A bio si jedno vrijeme iznad mene. Pa i šta sam bio, ali ti si imao blokova češće. Znači moramo sad ljudi... Ne mogu ovo sad da postavim radi ovog. Tako da moramo ovo srušiti. Smithing template, šta će mi smithing? Ej, ja sam dobio to čud... Vidi ovo, majke, šta sam ja napravio. E, to se trebao sa strane sad. Ma znam. Šut, gotovo sad. Vidi. Ovo ne mogu ništa, gotov sam ja, Boraz, ja sam poginuo ovdje. Pa nis, ja vines imam, e to ću staviti za svaki slučaj. Ja sam ovdje ljudi zaginuo. Op, dobro. Gdje ćeš bolan dole? Ništa, Šone, ništa, evo to, drži, eto tu ruku. Koji? Ne suzo. Koji, šta? Evo ti ovo. Ništa, pusti mene imp. Eto, ne suzo. Op, šuti bolan, oj, to bože! To bože, sad je već druga priča. Znači sad ljudi moramo taktizirat, nemam drugi. Šta ćemo taktizirat? Pa da ne dobiješ onaj pjesak neki pa da staneš za njeg. Ne boj se, ne boj se. Ne boj se, sve u redu. Evo te ovo. Čekaj da ovo srušim. Black concrete powder, vidiš tu sam se mogu zeznuti. Op, ovako ćemo, ništa ljudi, ja pravim znači sljedeće, obratite pažnju. Vidi ovo i grevo. Nema mi drugi MP, znači lagano. Jooo. Op, dobro. Sniper, ništa, evo. Sljudne, skirajte, ovo znam što radim, vjerujte. Kad ne padu, kad ne padu ozbiljno. Sad ću ti past, nadam se ljudi, samo jednoj veoma, veoma bitnoj stvar, šta je ovo, aha, ništa. Dobro. Šta je, šta si dobio? Šta si dobio, govori. Zanimljive stvarčice si dobio. Dobro. Endermite, neka, hvala evo tebe. Dobro, sad sam dobio dosta blokova. Vidj, majmune, nemoj meni bacat ovdje. Joj, brate, ti stačno tu iznad mene. Ja sam oblac, ma ja ništa ne vidim. To, dobro, može armor, može. Daj mi opet nešto dobro. Daj mi nešto dobro, molim te. Znači, nemoj mi glupe stvari da daješ. Igrica ako je ikako moguće. Ja se bojim. Sam polako. Ja znam što sam ovo uradio, ali i nije mi baš pametno. To je to, ja sam sad full iron, ljudi, definitivno. Znači, u problemu sam i dalje. Šta je? Jel to pao? Mure, jedan majmunski! Halo! Preživio sam, pao sam na krevet! Lažeš, govedo, ja ne mogu da vjerujem, Bura, šta si ti uradio? Impe! To, ljudi, ja imam high ground, ovo je bomba, ljudi, ovo je sad bomba! E, ja sam sam čuo nešto puče, Buraz! I traumirao sam se! I straumirao, kako ste dočekao tu na krevet? Jel moguće ovo? Voda me zezma, a ovo ljudi, moji braćo! E, sad nastaje ludlo, vidite o čemu vam pričam, znači on je pao! Daj, molim te nešto, joj, sad kad bi dobio lavu, pa ti znaš u kojim problema bio. Pa ti svjestan nisi, daj, molim te, meni treba ovo taktički moram. Molim te mi, daj, halo, igrice. Moram ovo taktički. Samo mi daš jedan blok i to je to. Vidi, ja bedrock impe dobio i postavio, bro. Moram taktički odrati. Česti sad, vidi ga taktički. Vidi ga taktički šta radi. Dobro, taktika, vidit ćeš ti, čućeš. Čućeš. A u ljudi, ovo ne valja. Ovo stvarno ne valja, braćo. Znači... Jel to rukom rušiš, jel? To, sam polako, ljudi! To, braćo, kogod navija za mene, hvala. Vratit će se impe. Čućemo, polako, smireno, opušteno. Dobar, ovo ćemo ovdje da postavimo. Nisam svjestan, kako? Ovo će biti žesto comeback, još ako pobjedim, Šone. Buraz, imaš jače iteme, definitivno, Buraz. To ako pobjediš, pa nije ništa čudno, Borat. Ovdje jedna impe mala greška, te košta partije. Razumiješ? Pa eto, pa bukvalno, ja. Zato ti govorim, znači ono, prošli put sam ljudi moji izgubio na glupost, ovaj put se nadam da neću. Jel ovo trapdoor? Pa jest. Pa to, Roki, ajmo neki mali parkour. Bravo. To, doktore, pa idemo tu, pa idemo ovdje i sad sam opet gore na vrhu. Međutim, znam šta čekam, ljudi, znam šta čekam, a vjerovatno i vi da znate. Sad, jaoj, ne valja nikad. Šta je, Roki, šta je? Ljudi, dobio sam name tag. Ne valja. Dobio sam name tag. Jel. Sad se možda time konju. Znači, ono, da imaš u Minecraftu da se zoveš. Dobro, ajmo dalje, ljudi. Uzmamo, vidi ga, šta, lažeš da si se vratio.
Lažeš da si se vratio. Ne vidio. Buras, ti nisi normala. I jao, pa ovo je, znači, vidio, ovo je prednost od milijuna do... Pa eto, šta je problem? Viš koliko voda znači. Realno, voda je dosta znači. Spasio me totem i to ne malo. Dobro, pa logično, spasio ti život čitav, brat. Druže, tako kako da lagano, ovo ćemo baciti, ljudi, daj mi, molim te, vidiš, još uvijek nisam dobio stvar koju sam možda trebao da zapravo dobijem. Vidi ovo, ja dobijem opet armor. Dem, a šta je teško igrice da me ispoštuješ, molim te, e. Impe, samo mi fali 5 blokova, bras. Česti. Jel, ti evo me, tu sam, penjem se polako. Penješ se, brat. Tu ne valja, ljudi, jer ja sad opet možda trebao da se lazim. I vjerovatno ću tu i da uradim, znači, on će opet morat napadat. Znači, lagano. Oj, brali, vidi, jel moguće ovoliko itema sam dobio, ljudi, još uvijek nigdje vode nema. Pa, voda je ovdje sve, izvor života. Vidi ovog ko se penje, brate moj. Ništa, ja idem onda dole. Moramo tako, ljudi. Gdje sam šao? Počušao dole, skroz dole. Boga. To je sigurno, sigurno, buraz, nema laž, nema prevare. Znači, ljudi, ovo je odlična taktika. E, sad ovdje ću isto tako da postavim sebi da slučajno... Sekunda da poginem. Jesi to već tu iznad? Već sam tu! Lažiš. Nisi tu, govede, eno te tamo. Kakvi blokova sam dobio? Impe, elytru sam dobio, impe! Lažiš! Ne smiješ elytru pođeš. Alo! Pa, kad smo to pravilo uveli? Pa u prošloj epizodi. Kad volam u prošloj epizodi, nešto ne mogu sjeti. Ma mislim da jesmo. Ma i ja mislim da jesmo, ali pravi se da nije. Dole, skroz, na dnu. Gdje bila na dnu? Na dnu, impe. Aaaa, tu si. Tu si ptico! Ajde, sam skoči. Sam polako. Neka. Skoči, bolan, šta se sikiraš? To mi reci. Ma to mi reci, idemo, ljudi moji. Neka. Idemo. Znači, bomba. Bomba. Dobro. Iskreno nije loše. I jao, ljudi moji. Jes, tu si ti. Znam ja da si ti tu. Znači, ljudi, samo čekat ga ovdje i to je to. Jel moguće, daj, i sad ću ja dobiti impe vodu, vidi ovo, ja dobijem blok dijamanta, bora. Ovo nema nigdje. Ovo stvar nema nigdje, vidi ovo, i majmunčine, šta je ovo radio. Pa da li si ti realan, čovjek? Da, i jo, buraz. I jo, impe, gotov sam ja. GG, ja nemam blokova. Daj mi reci, hoću li te tako... Nemam blokova, brat. I jo, pa kompletan ovaj taber gori sad. Čest imp. Aaaa, vidim ga. Ček, nije moguće. Vidi ovo impe. Halo! Pa što ne mogu fireball? A ovo je fire charge, ja mislio fireball. Ne možda je fire charge. Ijao, buraz, gotov sam. Definitivno sam gotov. Ijao, ljudi. Ende. Na sve strane. Ripnuo sam. Slušaj impe. Molim. Ništa se skiraj. Šta je bila? Isto pokupio lavu, jel? Jesi pokupio lavu? Pokupim svaki put. Ja ne mogu da vjerujem, buraz. Šta je? Ja ne mogu da vjerujem. Znaš ti da sam ja, lava je bila skroz oko mene. Dobro. Al bukvalno skroz oko mene. A dobro, pokrio se i sad ništa ne može biti. Aha. Jao. Jao, šta mi je palo na... I jao. Nemoj molim te tu. Impe! Šta je? Buraz, ja nemam drugi opcije, impe. Ovo mi je jedina opcija. To! Ne! Majmune! Šta je? Gdje si ti? Tu sam. Gdje si, ne vidim te. Halo! Ne! Buras, ja ću preživit. Ja preživljavam. Lava me stiže, impe! Ta što ti ne stiže, ne gumri. Au! Brate moj! Šta je bilo? Sam polako, ljudi, kako sam se sad izvukao, ali nisam ovo još uvijek koristio. Bada bila mi jedna od alternativa, definitivno. Gdje si to odšao, a? Šuti. Buraz, impe! Halo, majmune, vi ćeš za ovo. A nije ti ovo u redu, em si dobio high ground, em si dobio vodu, em si lavu dobio. Pa ti sve imaš, pa ti ako izgubiješ, ti stašno botine. Mene je sramota bilo. Ja kakav comeback sam ja napravio. Kakav si ti comeback vola napravio s vodom, majke ti, a ljudi moji budali. Svjesta nisi. Ti nisi normalno. Jao, pade sam. Do, gotovo. Gotovo. Vidi ovo, ajde dala, ajde dođi dala, ajde da se pofajtamo oko ljudi, vidi. Jel majke? Au, dobro. Ne! Uj, kad ne pade, sekunde su falile. Dobro.
Ne valja. Imp, ajde dođi na fight. Dođi na fight. Halo. Ajde, ba, nemoj i papak. Halo. Ja, ljudi, moj papka, ja ne mogu da vjeri. Koju jabuku? Enchantoman. Ne! Ja sam sam pao, budala, pijesak postavio. Pijesak sam postavio, gotovo. Imaš vodu, imaš vodu, imaš vodu. Ma, buraz, nema od vode ništa, imp. Kako nema? Ma, nema, buraz, evo, gotovo. Ma, gotovo. Pa šta mi sad vrijedi kad si ti nju uništio već? Evo, nisam uništio. Lažiš, pa gdje, jel gore, jel ma uništavaš je 100%. Ne, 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 tu je, tu je. Impe, lažiš govno, vidim da pada voda, a? Ne, ne, ozbiljno ti kažem. Impe, nemoj to rad, brate, evo me na vrh. Ajde, fight! Ajde! Opa! Ajde, ajde, joj, ne valja ovo, pa ti si namjerno ošao dole. Ma nisam. Vidi, ja sam majmun! Dobro! Što? Dobro. Tu, bože. Joj, ja sam majmun. Mogao sam ovo iskoristiti, pametniji. Ej, impi! Ej, buraz! Vidi majmuna dočekao se! Jeti govedo, ja ne mogu da vjerujem! Ljudi moji gori, a ljudi moji braćo! Znači, ovo je prejak fight, ovo je već sad zanimljivo, buraz. Ti, šta radiš to? Najjači fight. Najjači fight, stupo. Ajko, da smo imali 16. Jesi ti vidio šta sam ja uradio, impe? Jesam. Dobio blok pijeska i postavim, kreti, nisam skonto. Vidio sam, čovječ. Brate moj. Šta se uradio? Uj, sekunde spale da krinim na tebi. Sekunde spale, znaš kako je poginuo ja. Pa ti svjesna nis. Jao, majmune, gdje nemoj, halo. Joj, burac, ko je u goroj situaciji, ne zna se, čeka. Uj, zamisli ovo, brate moj. Pa ovo bio najjači kill. Pa ovo bio 100% najjači kill. Eto, kratim ti, valja će ti. Majmune, jel to i pikekse imaš, sve imaš, jel? Au, brat. Vidi ovo, ne mogu ovo da postavim. Ja, ovo nemam blokaš, oni nikako. Au, buraz. Ništa mi ne govori. Daj mi, jel moguće? Nikako blokaš. Alu. Šta je? Šta radiš ti? Jel to opet vodu ima? Jel majke ti opet vodu ima? Alu. Ne. Op. Ne. Op. Ne. Pade ja. Gotovo. Ja ne mogu da vjerujem, znači meni srce, lup, 300 nasad, halo, lup, oj, gotovo, srce, ende, ende, pola srca, gotovo, nemoj impi, pola srca, buraz, ne, ja ne mogu da vjerujem, i, ali realno, ljudi, bio je bolje stvari, vidiš, ti si imao još jednu kofu vode, jel moguće, sad je dobio, bukvalno, braćo moje, ja ne vjerujem, ja ne vjerujem, ne, ne, bomba, bomba, fight, uglavnom, braćo, to je to što se tiče ovog videa. Ukoliko ste uživali, ostavite like, znam da želite još ovoga i nadam se u sljedećem videu da ću ja da dobijem malo vode, malo lave i svega ostalog. Aj, zdravo, poj.